Halo. Dobar dan, gospođo. Recite. Milivoj ovdje. Vas mogu samo nešto zamolit. Imam problema sa štucanjem. Da, recite. Možete samo, molim vas, prestrašiti nešto naglo. Samo da mi prestane ovo, moram i sad na posao, ne mogu nikako. Jel da? A mi možete samo, molim vas, nešto vikniti ili nešto malo, ali onako iznenada. Joj, dobro je. A jo, vratilo mi se opet. Jel možete, molim vas, još samo jedan put, ali tako istim dobrim tim. Samo onako da kad ne budem očekivao, molim vas. Ma da, pa od kad vam je to? Ma mene vam to Koliko to dugo traje? Pa ne znam, evo, znam... Evo ga, dobro mi je. Pa sad vi štucate? Pa eto, sad je valjda preslo na mene. Milivoja Luleka slušajte s osmijehom. U Pevecu kupujte s osmijehom.